Čakod radili unuci i deca vam se rađala, i kad pevali, i kad snevali, i kad mukama odolevali, deca vam se rađala. I kad radili, i kad patili, i kad pamtili pa vratili, deca vam se rađala. Nek ljubav nadjača i ne bude više plača osim deče. A rekoše neki, nije bogat onaj ko ima kola i volova, već onaj ko ima kćeri i sinova. I nije sila onaj ko ima pušaka, već onaj ko ima kolevki. Sad drugi nek se svađaju, a nama, braćo draga i sestre drage, deca da se rađaju. Na mnoga ja ljeta, amin.